60. oktobarski salon nastavlja koncept obeležavanja jubilarnih salona kao svojevrsne decenijske retrospektive. Okosnicu izložbe čine nagrađivani autori i otkupljivani radovi u prethodnih 10 godina, te iz tog razloga na ovogodišnjem salonu nije bilo dodeljenih nagrada. Ovogodišnje otvaranje obeležila je izuzetna posećenost i prisustvo velikog broja autora. Zaista je izuzetna poseta, interesovanje naših sugrađana takođe. I ono što je meni posebno drago, veliki broj autora, čak i onih sa strane, su večeras došli u naš grad da pogledaju ovaj salon. Inače, ovogodišnja izložba je zamišljena kao izložba po pozivu, s obzirom da smo i ranije godina neke jubileje na sličan način obeležavali. Iz tog razloga nismo dodelili nagrade, smatrajući da su svi zastupljeni autori jednako važni. Znači, imamo 62 autora koja učestvuju po pozivu i 11 autora koji su zapravo na nekim ranijim oktobarskim salonima otkupljivani za našu likovnu zbirku. Takođe, ovo je jedna vrsta retrospektive ove poslednje decenije u trajanju oktobarskog salona i mislim da kao i neke prethodne oktobarske izložbe zapravo pokazuje da to je jedno polje umetničkog dijaloga između umetnika koji su i slični i različitih poetika, rukopisa, različitih doba, ali da to sve zajedno daje zapravo jednu ozbiljnu sliku likovne scene u našem gradu, pa čak i u ovom delu Srbije. Jubilarni 60. oktobarski salon otvorio je član gradskog veća Igor Marsenić, kome je profesionalna karijera vezana za ovu manifestaciju. Oktobarski salon je izuzetno važan za kvalitet kulturnog života u Šapcu, istakao je Marsenić. Šabac je jedan od gradova koji odvajaju procentualno najviše za kulturu u ovoj zemlji, 7%. To je izuzetno značajno zato što to nije odvajanje samo za nekakve zgrade, jer zgrade ne čine ljudi, ne čine grad, grad čine ljudi koji žive u njemu i to ulaganje u stvari ulaganje u jedan kvalitet života i samim tim i kulturni kvalitet života. Oktobarski salon je izuzetno važan, ovo je 60. salon po redu, verovatno jedna od trenutno najstarijih manifestacija vizualne umetnosti u Srbiji. Ova tradicija nam daje snagu da možemo da očekujemo i da se nadamo novim promenama i novim vizijama u godinama pred nama. Ovogodišnju manifestaciju obeležio je izuzetan kvalitet izloženih radova. O prvim utiscima razgovarali smo sa Draganom Bartulom, umetnikom iz Loznice. Ja stalno dolazim u Šabac. Šabac je moj slikarski grad. Ja živim u Loznici, ali ovde sam sa slikarstvom od 85. godine konstantno prisutan. Muzej i Galerija kulturnog centra su mi nekakve moje osnovne, omiljene i nekako, ne samo galerije, nego ovde se osjećam kao u svoje kuće. Čime ste se predstavili? Večeras je jedna slika iz Kojine, se zove iz ciklusa Ploviti se mora. To je jedan ciklus koji ja trenutno radim, spremam jednu, to su veliki formati, spremam jednu izložbu i izdvojio sam tu sliku Kojine. Kojine inače je u stvari reč koja označava jezik kojim je govorila Vizantija. I tako da to moje slikarstvo ima malo veze sa našom nekakvom tradicijom, ali i u nekom savremenom obliku. Pregledao sam, salon je sjajan, ali nije samo ove godine, svake godine je ovaj salon sjajan, već godinama sam ja ovde prisutan i zaista održava se taj jedan nivo, nikad nije padao nešto dole ili uvek je jako dobar i uvek je bilo jako dobrih dela. Posetioci imaju priliku da vide osim radova nagrađivanih autora u prethodnoj deceniji i radove autora koji su u različitim segmentima bili značajni za očuvanje oktobarskog salona. Izložba će biti otvorena do 10. novembra.